Vaša ideja koju ste sad rekli, da svi zemlje članice moraju proći kroz neki takozvani health check. Da li mislite da je to realistično? Jeste li vi na neki način željeli nešto drugo reći ovaj skup? Pa mislim da to nije realistično i ja to nisam ni rekao sa namerom da to zaista se ostvari. Već apropo svih ovih napomena koje su se ovde čule da je svakim danom i svakom godinom je proces približavanja sve teže, odnosno uslovi su sve viši i viši. U vreme kada su mnoge zemlje ulazile u članstvo Evropske unije, neki od tih standarda nisu ni postojali. I u tom smislu veoma često se dešava da se mnoge zemlje članice Evropske unije postavljaju paternalistički prema ovom delu Evrope. Razni eksperti koji dolaze ne izražavaju često ujednačen stav, usaglašen stav Evropske unije, već svoje lične observacije i zato sam i rekao da ne treba nama predlagati nešto što ne postoji u tim zemljama koje su već davno članice Evropske unije. Odnosno, hoću reći da smo mi svesni svega toga i da sada su neka nova poglavlja koja nikada nisu ni bila aktuelna ranije u toj meri, veoma važna za proces pristupanja i mi smo svesni da to treba da prođemo i mi ne tražimo nikakve olakšice. Sa druge strane, ono što mislim da treba izbeći, to je da sada ceo ovaj region ima neki ujednačeni tempo prilaza pristupa, već se zalažemo zato da svako prilazi onom brzinom koju zaslužuje, odnosno koliko bude ostvario reformi, koliko napreduje, tom brzinom treba da se pridružuje Evropskoj uniji. A kako gledate na ovo što je Stefan Füle rekao o multi-orbit razvitije, da se integracija više uskorava u eurozoni i da li su kandidatki spremni na to? Pa, pitanje je, verovatno je to individualno od zemlje do zemlje. Mi smo sa Stefanom Fülom više puta razgovarali kao ministar spoljnih poslova. On ima dobre ideje koje se tiču ekonomskog upravljanja i jednostavno osposobljavanja naših kapaciteta u okviru države da može uopšte da učestvuje u jednom takvom procesu. I mislim da je veoma važno da se ti kapaciteti izgradi. Mi u Srbiji smatramo da bi taj proces trebao da bude završen do 2018. godine i da u tom smislu tada možemo reći da smo spremni za članstvo. A kada ćemo biti pozvani i primljeni da budemo članovi, zavisit će između ostalog i od političkih prilika. Mi očekujemo da to bude tema na agendi Evropske unije od 2020. godine. Očekivate li da odnosi Srbije sa Rusijom mogu biti prepreka po puta evropske integracije Srbije? Pa ne bi trebalo, zato što tu nema nikakvih dilema. Mi smo veoma jasno rekli da Srbija želi da bude članica Evropske unije. To smo rekli i u Moskvi. S druge strane, takođe Srbija nema nikakvog interesa da narušava svoje prijateljske odnose sa Rusijom, jer ta dva cilja nisu međusobno suprotstavljena. Nadamo se da će problemi koji postoje u Ukrajini, problemi oko Južnog toka i tako dalje biti rešavani dogovorima, a Srbija će u tome biti veoma konstruktivna i aktivna. Mi želimo da budemo deo Evropske unije i samim tim ne znači da sada treba da prekinemo odnos sa svim drugim zemljama koje nisu članice Evropske unije. To ne rade ni zemlje koje su već u članstvu Evropske unije. Hvala puno. Hvala vam.